Pozdrav svima, dobrodošli u novi video. U ovom videu ćemo govoriti o tome kako da uprostimo izraz x na kvadrat y na treći plus xy na kvadrat kroz xy. Ajmo da prepišemo, dakle, x na kvadrat y na treći plus xy na kvadrat kroz xy. I sada možemo ovaj razlomak da razdvojimo na dva dela. Prvi deo će obuhvatati ovo x na kvadrat y na treći kroz xy, a drugi deo će obuhvatati xy na kvadrat kroz xy. Dakle, imat ćemo x na kvadrat y na treći u prvom razlomku kroz xy. Ovaj plus prepisujemo odavde, zato što je između plus, a ovde kod ovog drugog imamo xy na kvadrat kroz xy. I to je sada dalje jednako. Dakle, pre nego što nastavimo sa radom ovog zadatka, ćemo gledati da li nešto može da se skrati. Možemo skratimo x na kvadrat x sa x, dakle x kada skratimo s x ostane 1, x na kvadrat kad skratimo s x ostane samo x na prvi. Onda možemo y na treći, y da skratimo sa y, skratimo y, ostane 1 i skratimo ovu trojku, ostane dvojka, dakle bit će gore y na kvadrat. Dakle, gore nam ostaje kod prvog razlomka x na prvi y na kvadrat, a dole ostaje 1 puta 1 plus slična situacija kod prvog razlomka, skraćujemo x x sa x, gore ostaje jedinica, dole ostaje jedinica, skraćujemo y na kvadrat y sa y, dole ostaje 1, gore ostaje takođe ova jedinica, više nije dvojka nego y na prvi, dakle imat ćemo 1 puta y na prvi kroz 1 puta 1. To je sada dalje jednako. X na prvi isto što i x, y na kvadrat je y na kvadrat, 1 puta 1 je 1, tako da bismo imali dolu razlomku kroz 1, a to i ne mora da se piše, plus imamo 1 puta y na prvi je y, 1 puta y je y, i opet kroz 1 puta 1, ovo je jedinica, pa razlomačka crti kroz 1 nema potreba se piše, dakle dobijamo da je vrednost uprošćenog ovog izraza xy na kvadrat plus y. To je to što se tiče ovog videa, ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se pretplatite na naš kanal, vidimo se uskoro sa novim sličnim videima, pozdrav i sve najbolje!